Sad smo iz ambulante sa terapije. Porodica Mašić iz Berkova ima dete od 2 godine i problem sa koronavirusom. Jelenu smo zatekli ispred svog dvorišta u povratku iz ambulante. Život u ovakvim uslovima, bez vode za ličnu higijenu, je gotovo nemoguć. U ništa boljoj situaciji nije ni Radoman Jeremić, koji na svom domaćinstvu ima puno stoke. Ali ovo bez vode je stvarno teško. Međutim, ja sam samac, pa ja nekako ih trpim, a ima ljudi porodično, njima još teže. Sava Banjac, povratnik iz Berkova, kaže da problem sa vodom traje mesecima, ali da je situacija dodatno otežena pojavom infekcije COVID-19. Šta je u pitanju, to ne bi znao da odgovorim, od jula meseca, juli i skoro do 20. augusta nije nam bilo vode, baš to kaže ono, kad je najveće sunce i suša bila, mi nismo imali vodu. Nas koji nemamo, trenutno nemamo vodu, je devet kuće, devet porodica. Ovo sam isto sam pravio. Osim za ljude, problem sa vodom je jako težak i za stoku. Povrtnici se ovde snalaze kako umeju i znaju. Eto ti to voda, vidiš, samo da sipam kako je žuta. I ovo je u stvari najbolja varijanta koju mi tehnički koristimo i u kuću, samo ne je za piće i za ishranu. I sudovi i sve ostalo se pere, vidiš. Ima uglja nekih. Sreće što imamo reku blizu, pa onda podemo do reke, napunimo burad i imamo za dan, dva po apet. Evo 10 prasićica. Evo ovamo isto. Da li njima dajete ovu vodu iz bunara koja je... Dajem. Oni moraju da piju jer nemaju drugu. Radoman Jeremić kaže da su se obraćali brojnim institucijama, ali da nema izgleda da će problem biti rešen. Ja sam istog dana zvao ove iz kancelarije. U stvari iz opštine Klina, privredni organ, Božidar Šarković, oni su nama predočili, pošto su znali za naš problem, negde u septembru, sada je kraj septembra ili početak, ja ne mogu, sad ima 2 meseca i više, rekli su da će pišu zahtev kancelariji da nam izađu u susret, da nam nađe neko rešenje, međutim, niko nas ne informiše, ja sam ga pozvao, on kaže da je budžet kancelarije, koliko je to tačno, ja se stvarno razumijem, nemam neke posebne kontakte, da je za ovu godinu potrošen. Mi je nelogično da u septembru mesecu bude budžet kancelarije za Kosovo i Metohiju bude potrošen. U selo Berkovo kod Kline tokom procesa povratka izgrađena je 41 srpska kuća, ali u selu živi samo 12 porodica.